Možda je danas najteže bilo Nenadu Vasiću, rođenom Trsteničanu, koji je igrao protiv svojih, a igrao za svoje. Teška utakmica. Važno je da smo dali gol onda kada je bilo najznačajnije prvo poluvreme. Čini se da su domaći ipak igrali bolje, imali inicijativu. Na kraju je pobedio, ja bih rekao, umešniji, iskusniji tim koji ume da igraju ovakvim utakmicama. Ili ume da igra i ovakve utakmice. Pa ovako, u Trsteniku je uvek neugodno gostovanje sa tim, što znamo kako igraju borbeno i uvek su spremni. Mi smo vrebali naše šanse iz kontre, što ja mislim da smo dobro odradili. I zasluženo pobedili. Oni su preskakali. Preskakali su prvo polovreme, bacali loptu u šesterac, stvarali malo paniku. U nastavku se otvorila vrata i... Pa jeste, sa tim se borimo, evo već treća utakmica po meni, non stop, znači preskakanje igre i jednostavno ne možemo mi da dođemo do pasa nikako da se... Jer sudija ona secne faul, pa iz tog faula znači pretino za gol i... Šta kažu tvoji, jesu ljuti? Pa... Domaćini. Ali su odlični domaćini bili, sve je bilo okej. Čestitali su, bolje je pobedio danas, ovo nije Ćuprija ovde. Bravo, ovo nije Ćuprija. Znači, i tako dalje. Sami znate kako smo tamo prošli i kako smo pokrađeni. Da. Vaske, čestite. Hvala što.